Svi radnici treba da imaju zarade sa kojima mogu da žive. Dostojanstven rad je prioritet i mora biti više vrednovan. Rečeno je prilikom obeležavanja Dana Saveza samostalnih sindikata Srbije. Kako su istakli u prethodnih godinu dana, uloženo je mnogo truda da se popravi položaj radnika u Srbiji, ali to još uvek nije dovoljno, jer je prema njihovim rečima statistika poražavajuća. 350.000 ljudi prima minimalnu zaradu, što, kako su ocenili, nije dovoljno za osnovne životne potrebe. Imali smo prošle godine povećanje minimalne zarade 9,4% faktički kada je minimalna zarada došla na snagu, odnosno od kad počinje da se isplaćuje 1. januara ove godine, inflacija je dotle pojela tu razliku i jednostavno nikakav rast faktički nije se desio. Znači sve to kad gledamo i dalje imamo razlog nezadovoljstva. Da, ulica je poslednje rešenje, pokušavamo sve da uradimo kroz institucije sistema i možda se nama negde, ne bežimo od svoje odgovornosti, ali možda nam se negde pripisuje više odgovornosti nego što bi trebalo, s obzirom da mi nikada nismo imali ni sudsku, ni izvršnu, ni zakonodavnu vlast. Mi smo uvek bili kao neki korektivni faktor koji je ukazivao na probleme i loše stvari koje se dešavaju u društvu. Najuspešnijim sindikalnim organizacijama i radnicima dodeljen su prvomajska nagrada Saveza samostalnih sindikata grada Novog Sada i opština i nagrada 27. april Saveza samostalnih sindikata Srbije. Prema rečima laureata, ta priznanja potvrđuju da su u prethodnoj godini dobro obavljali svoj posao. Mnogo smo radili u proteklim godinama, rad na terenu, rad na edukaciji svog članstva, rad na tipa kako pregovarati, nastup u medijima, socijalni dijalog kako u preduzeću, tako i na nivou grada i opštine. Tu smo mi da bi održavali tu ravnotežu da se poštuju prava radnika. Današnji zaposleni trebalo bi da budu svesni da bez jakog sindikata nema ravnoteže između zaposlenih i menadžmenta. I u buduće će se boriti za bolje uslove rada i poštovanje prava radnika, a prioritet će biti visina zarade dostojna čoveka, obećali su rukovodioci sindikata.